Ćao svima, moje ime je Dijana Sašanin. Moje ime je Bojan. Ja sam Višnja. Ja sam Elena. Ja sam Katarina Živković. Ja sam Marko. Ja sam Radica. Ja sam Jovana. Moje ime je Ivanka Bakalović. Moje ime je Tanja Živković. Moje ime je Sandra. Moje ime je Stefan. Ja sam Ivan Atman i ja dolazim iz Makedonije. Pored svog znanja kojeg imam na nekom svesnom nivou, sad imam na nekom energetskom i nesvesnom nivou. Ono što sam postavila kao cilj se i desilo kao manifestacija. Mogu reći slobodno da mi je ovo jedno od najboljih iskustva u zadnjih par godina. Ja sam došla u situaciju da sam toliko osvestila stvari o sebi da nisam mogla da verujem da te stvari konstantno stoje ispred mog nosa i ja ih ne vidim. Naučila sam da stvari pustim da mi dođu sa lakoćom, da spoznam otpore koje imam u partnerskim odnosima. Ne samo da se vi menjate, nego upravo i lakše razumete druge ljude. Osvestila sam da treba da se otvorim za neke nove stvari. Po prvi put u životu zaista znate šta ne želite, šta želite. Bude vam na kraju krajeva lakše kada vidite da niste sami. Stefan je upravo taj koji će vam pokazati put kojim bi trebalo krenuti do te duhovne samospoznaje i duhovnog buđenja. Stefan je kao predavač, neko ko je vrlo jasan, konkretan, disciplinovan i strog. Stefan kao mentor je jedno izuzetno biće, jedna čista duša, jedan zemaljski anđeo. Svi njegovi mentorski programi su fantastični. Stefan je fenomenalan kao terapeut, onako fino sasluša. Ja sam rezonovao mnogo s njim. Ono što sam transformisala jeste upravo te rane, bol. Kao da se nekako spojilo u meni puno toga što je vremenom nekako lebdelo u vazduhu. Odakle potiče moja ljubomora, odakle potiče moja neodlučnost. Kao da prvi put slušam sve što sam čula. Totalno jedno novo otvaranje i oslobađanje. Manifestovala sam definitivno bolju verziju sebe. Život u miru i skladu. Dosta sam smirenija. Doživjela sam transformaciju. Neke nove prilike. Bitno je da zaista prvo iščistite sebe. Šta je ono nešto da živim tu svoju istinu? Ili radite na sebi, ili radite protiv sebe. Ali ono što mi je najviše tu pomoglo jesu ljudi koje sam upoznala tamo. Od srca vam preporučujem program i veliko hvala Stefane. Hvala ti do neba. Veliko hvala cijelom timu. Mnogo mi je drago što sam te upoznala. Ako želite napraviti nešto dobro za sebe, svakako budite na idućem programu. Vidimo se i nadam se da ćemo zajedno uživati u našim transformacijama. Naše duše putuju zajedno. Hvala ti što postojiš. Hvala ti na svemu što jesi.